Na ulazu će stajat natpis zabranjen ulaz ženama. Ni ženama, ni poslu, nikome nećemo dozvoliti da nas raste. Nadam se da nije... GUKSI! Moj lik je... Zove se Danči. Jedan frajer, ali zapravo jedan jako nesiguran tip. A, da čujem. Kuzice, sise. Ženska kaže da mislim da je trudna i ti nećeš ništa. Ne, gledaj, to se kaže ženska dramatizira. Moram reći da se dogodilo puno nekih svježih novih stvari koje nismo uopće očekivali. I čak sam za neke scene shvatio šta to zapravo je. Ćemo toliko muževni da ćemo kobasice okretat bušili. To ja vam kažem, dečki moji. Preporučio bih gledateljima da dođu zato što će vidjeti jednu, ja mislim, životnu istinu. Jer to je jedna priča koja je toliko dio svih nas.